Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin istakao je da policija proverava bukvalno svaku dojavu koja je vezana za nestanak Splićanina Mateja Periša. Vulin je istakao da je siguran da nije bilo nikakve prisile nad nestalim Splićaninom, a šta se tačno odigralo te noći utvrdiće istraga. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Mi dajemo sve od sebe da rešimo ovaj slučaj i proveravamo svaku informaciju koja nam se dojavi. I u ovom slučaju imamo i dobronamerne i zlonamerne ljude koji se javljaju, ima i belih magova i crnih magova, ljudi koji pričaju da su videli Matejevu astralnu projekciju. Nedavno su nam čak javili da nestali mladić kupuje hleb na Vračaru. Kad smo proverili, shvatili smo da je u pitanju komšija, rekao je ministar unutrašnjih poslova u jutarnjem programu televizije. Vulin je istakao i da se upoznao sa ocem Mateja Periša, Nenadom Perišom, i da mu iskazuje jedno veliko poštovanje. Ja moram da iskažem jedno veliko ljudsko poštovanje ocu Mateja Periša, samo stavite se u njegovu situaciju. Da li biste imali toliko razumevanja kao on? Bilo je pokušaja da se ovo predstavi kao nešto što je na nacionalnoj osnovi. To je zaista odvratno i govori o netrpeljivosti koju osjećate prema ovom gradu. Ovo je bezbedan grad, ovde vas niko nikada neće napasti zbog nacionalnosti. Beograd voli strance. Od svih desetina hiljada stranaca koji su bili ovde za novogodišnje praznike, vi nemate ni jedan jedini incident. To je zato što Beograd voli strance, mi ne delimo ljude na nacionalnoj osnovi, kaže ministar i naglašava da isključuje svaku mogućnost vršenja prisile nad nestalim Splićaninom. Siguran sam da prisile nije bilo ni u klubu, ni van njega. To su posvedočili Matejevi prijatelji i gosti u klubu i osoblje, ističe ministar Vulin.